Nema. Zec, a ovdje, vidi, ovdje imamo... Ima, aj još, ne tu, ne tu, nema tu. Gdje ima? Pogledajte, okreni se. Jau. Ima još nešto, vidi zec. Pazi, ili ima još nešto? Šta je to, srce? Došao zec. O, ima još nešto. Šta je to, Cito? Ima još nešto, vidi. Ima još nešto tamo, vidi. Ima još nešto. Jaje. Šta je to? Šta je? Ja, za koga je to? Ne. Vidi što se tukuje. Šta ćemo da radimo sada, bebo? Šta ćemo da radimo? Avnete. Da ga ostavimo u travu? Da. Dobro. Vidi ovo. Vidi, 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 čekaj. Vidi ovdje unutra što ima. Dec! Dec! Ajde unutra idemo do otvora. Ajde! Ajde, ajde, ajde unutra. Ajde, baba će da nosi ovoga. Ajde unutra, čekaj. A mama će. Mami da pokažemo. Ajde. Papa će. Zec, joj, pa ko ti kupio zec? Ko ti dono zec? Šta je, bubo, to? Vidi. A zec, dono, šta je, ljubavi? Jaje. Što je, nima to, mama? Je, jaje, zec. A zvoj, zec. A to jaje? Zec. A zec, a jaje. Ali ima na slici, mama. Zec. Ajde.